Dobar dan svima kraj malih ekrana. Vi gledate još jedno izdanje emisije Moj savršeni ljubimac. Danas vas vodim u Petrovac na Mlavi, gde je sa radom počela prva fabrika za proizvodnju sokova za pse, King's Choice. Ovim, slobodno mogu da kažem, revolucionarnim proizvodom napravljen je veliki iskorak u industriji proizvodnje dodataka ishrani kućnih ljubimaca. Uživajte i u ovoj priči mladih, ambicioznih ljudi. Hvala vam svima što ste došli, nadam se da ćemo uživati dalje, da će sokiće da piju svi naši psi i da će biti sve ovo uspešno. Hvala! Nikola sada izvolite! Evo moj kolega i prijatelj je rekao sve umesto mene, tako da je. Znači kopice i stojnice. Bravo Đorđe, hvala puno na pozivu da danas prisustvujemo vašem svečanom otvaranju fabrike. Da li hvala vama što ste došli, uvek ste dobro došli. Hvala. Da li možda nam kažeš šta se proizvodi u vašoj fabrici? U fabrici proizvodimo sokove za pse. Oni su dosta puni vitamina, dosta i poboljšava organizam, sjaj dlake, poboljšavanje kosti. Kako ste došli na ideju da se proizvode sokovi za pse, obzirom da ste prvi na svijetu? Pa, ne, ovo traje već dugo, 4 godine, tako da pre 4 godine sam došao na ideju da kupim zapravo sok za mog psa, zato što sam smatrao da je to normalno. Video sam da nema nigde na tržištu, čak ni u inostranstvu da se uvozi. I onda sam došao na ideju da probam da napravimo recepturu uz pomoć dekana i tehnologa. Uspeli smo da dođemo do određene recepture i evo sada, posle 4 godine, otvaramo fabriku i sve valjda u najboljem redu. Danas ste napravili jako lepu manifestaciju. Koga ste sve pozvali? Jesmo, pozvali smo razne distributere, čak i širom sveta su nam došli distributeri. Pozvali smo naše ljude koji su sarađivali i u izgradnji fabrike i ovako što su nam pomagali. Tu je i suvlasnici su tu, tako da svi smo na okupu, što bi se rekao, i dragi prijatelji, ljudi. Šta sve možemo pronaći u fabrici pored proizvodnje? A pored proizvodnje imamo jako lepe uslove za radnike. Imamo sunčionice, tuškabine, redko koja fabrika ovako izgleda, jeste da je nova, ali stvarno smo se potrudili da sve uradimo u ASAP-ovom standardu. Reci mi nešto o samim sokovima. Kojim psima su oni namenjeni? Pa svim psima, samo se razlikuje doziranje po težini pasa. Naprimer, pas od 5 kg može da po njemu sokić traje 3 do 5 dana. Su od 20 kg traje 2 dana i tako to. Napravili smo dnevni unos za svakog psa u suštini, a uskoro nam stiže i receptura za mace, na kojoj radimo isto već godinu i po dana, tako da ćemo imati i to u ponudi. Nadam se vrlo uskoro. Koji benefiti mogu da imaju vaši sokovi? Dosta doprinosi psima, poboljšanju dlake, i sjaju dlake, poboljšanju kostiju, poboljšanju zuba, vida, probave, dosta toga čak menja i da vodite psa kod veterinara zato što ima u sebi dosta vitamina i ne mora da pije tabletice tek kod veterinara. Da li je potreban svakodnevni unos? Pa ovo je doziranje na dnevnom unosu i uopšte, mislim, poželjno je. Možete da izbegnete veterinara dosta puta ako svaki dan dajete psu sokiće. U kojim ukusima možemo da pronađemo vaše sokove? Pa malina, ananas i borovnica, to su nam 3 startna ukusa, radimo na još 3 ukusa, koje ćete vidjeti kada, kako se zove, bude na polici. Koji ukus je omiljeni trenutno kod pasa? Pa razni,
većinom pio svaki ukus, ali kako se zove, verovatno zato što se prvi put susreli sa tim i oni, i onda im je sve to i zanimljivo, ukusno, nisu navikli da piju tečnost neku ukusnu, i onda im je sve to zanimljivo, tako da svi popiju i traže još. Kada i gde ćemo moći da nađemo vaše sokove u fabricama? Pa mi smo danas svečano otvorili fabriku. Imaćemo, mislim, saradnja sa distributerima, imamo veliku potražnju sokova i saradnja sa distributerima kreće uskoro. Tako da, što se tiče Srbije, vrlo uskoro, imaćemo i širom zemlje, čak i komšiluk, Crna Gora, Makedonija, i oni su nam došli danas, tako da čak ćemo biti u Americi i širom sveta ćemo proizvoditi. Kontaktirali su nas iz Kine, tako da dosta toga će biti. Ovo su nam mašine za vodu, tu pročišćavamo vodu, iz njih šaljemo direktno u tankove, pola loše vode vraćamo u odvod. Ovde skladištimo čistu vodu koju koristimo za naše sokiće. U ova tri tanka ide, direktno iz ovog tanka punimo ova tri tanka. Imamo pumpe gore i totalnu automatizaciju koja se zove SCADA, preko nje sve radimo. Da li ispiramo sudove, punimo tankove, pravimo sokiće, šta god. To radimo sve preko nje, zato što je totalno automatizovano. Onda pod tim pritiskom dovlačimo sokiće do linije punjenja. Ova je ta linija punjenja, ovde imamo punilicu koja nam puni. Ovo je trenutno podešeno na 520 sokiće na sat, zato ide tako sporo, naš kapacitet je oko 1300 sokića po satu. Ovo je zatvaračica, ona zatvara sokiće pod tim nekim pritiskom i oni idu dalje. Ovde idemo na etiketirku koja je totalno automatizowana i ovde nam stoji osoba koja radi rad sa sokićima i u magazinu. Ona ove pakete, ređa sokove na ove pakete, sokići nam idu u termotunel. Iz termotunela idu direktno na paletu. Tamo nam je magacin da skladištimo robu. Možemo da prođemo ako hoćete. Sve je novo i po HACCP-ovom standardu. Potrudili smo se da sve omogućimo kako radnicima, tako i svim standardima koje je potrebno da imamo. Ovde ćemo skladištiti robu, a ovde ćemo da izvozimo i ovde nam je strečevica za palet. Tu nam dolaze i šleperi. Zanima me za početak koliko imate radnika, obzirom da ste tek otvorili fabriku? Pa, radniku je trenutno uspostavljali samo sa prvom smenom, imamo 7 radnika u prvoj smeni, ali već ubrzo ćemo proširiti mesta koje su nam potrebne, tako da može da mi se javi kogod tako. Koliko sokića proizvodite dnevno? 1300 sokića na sat, što je 10400 sokića po smeni. Koji je kapacitet fabrike? Kapacitet fabrike je veliki, može da skladišti dosta, na paletu staje 2600 sokića, u jedan šleper 62400, tako da veliki je kapacitet fabrike. Obzirom da ste danas tek zvanično otvorili fabriku, da li već imate zainteresovane kupce? Imamo već odavno zainteresovane kupce, mi smo bili na sajmu na Zumarku, tako da imamo preko 85 zainteresovanih distributera širom sveta. Tako da imamo dosta zainteresovanih kupca, zato i širimo proizvodnju, ostavili smo mesta, kao što vidite, da se proširi, da bude još veći kapacitet ako bude potrebno. I kako planirate da proširite vašu proizvodnju? Pa imamo dodatne mašine, uz dodatne radnike naravno, imamo da uklopimo i neke nove još mašine, da automatizujemo za čep ili da automatizujemo za stavljanje boca, da pravimo sami svoje boce. Tako da u suštini ima mesta za napredak, tako da gledamo ka tome, idemo u tom smeru, tako da već uskoro će biti prvi neki korak gde ćemo proširiti proizvodnju. I gde će zainteresovani kupci moći da pronađu vaše sokove? Pa u Srbiji, kod nas, na našim prostorima će se nalaziti u kafićima, u restoranima, u pet shopovima, svuda u maloprodajnim objektima, Maxi, Ideja, šta god. Da li planirate da proširite vaš brend čak i van granice Srbije?
Da, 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 sigurno, radimo izvoz, sigurno, sada da li ćemo neke pogone raditi, otvarati u širom sveta, to ćemo još videti, ali kako se zove, sigurno to ćemo da šaljamo sukiće izvan granice. Šta nam možeš reći o samom sastavu sukića? Pa, sokić je dosta zdrav za pse, ima dosta vitamina, kolagena, minerala, dobar je za dlaku pasa, dobar je za zube, za kosti, za probav, za svašta nešto. Zdravo momčilo, kojim povodom si danas ovde došao? Pa nekako sam morao da dođem danas ovde iz razloga što sam od samog početka pravljenja cele ove ideje, pa smo bili u Italiji na sajmu u Bolonji, između ostalog sam čak i probao ove sokove, verujem da si ti mene zbog toga i pozvala, je li tako? Da. Kako si našla crno zamorče, jel da, koji će probao ovo. Ali nema veze, ako hoćete mogu odmah da probam, mada, šta mogu da kažem, pomirisao sam pre, probao sam pre, ali mislim da mi sad više miriše. Miriše. Mislim da su ubacili nešto što više miriše, tako da, ako hoćete mogu odmah da probam. Kakav je ukus? Nije savršen za ljude, ali ima momenat neke dimljene šunke. Dobro, to psi vole. Miris je malina, kao čovjek miriše, ali ukus, realno mi je. Ali psi vole, naravno, dimljena šunka. Šta bi pas voleo nego dimljena šunka, realno. Pošto si ti tu već od samog početka, kako se realizovala ova ideja uopšte da se napravi sok za pse? Došao je sa idejom, ima svog psa i želeo njegov pas da proba zašto ne bi sok. Otišao je u pet shop, najbliži, i nisu ga baš razumeli šta je tražio u tom trenutku. Onda je on se vratio kući i počeo da traži da li postoji negde po Srbiji, ne postoji nigde. Onda je počeo da traži po Evropi, nema nigde u Evropi. Ajde, dođem na ideju, jel tako? I tako se rodila ideja. I tako se rodila ideja. Odlično. Bili ste i nedavno na sajmu u Bolonji, kakve su tamo bile reakcije? Reakcije su bile sjajne, čak i bolje nego što smo svi očekivali, iskreno. Mislim da je preko 90-100 ljudi, distributera, prišlo, razmenilo kontakte, tako da zadovoljni smo više nego što smo mislili da ćemo biti za taj prvi put. Da li misliš da je potražnja zapravo velika za sokove za pse? Pa još ne znam, zato što nisu postojali. Da. Iskreno, nisu postojali, koliko sam ja vidio stvarno i na celom tom sajmu, sajam je ogroman, ali nisu postojali i vidim da su ljudi oduševljeni uopšte tom idejom da postoji sokove za pse. I nisam mogao da verujem da to nije postojalo, da je to toliko jednostavna stvar. Toliko postoji stvari za pse, a sok ne postoji. I onda sam, i ovo je savršeno. Dakle, niste ni imali konkurenciju na sajmu? Pa nismo. Iskreno nismo. Kao što je direktor Đorđe rekao, ovdje se radi priprema vode, olepšavanje vode i mešanje vode sa našim komponentama. U suštini, osnovne komponente su sastav vitamina, minerala, aminokiselina, proteina, ajde da sad ne idemo dalje u recepturu. U suštini, sok se koristi kao dodatak ishrane kod pasa, kao suplementacija, ajde tako da kažem, gde svaki pas u određenoj težini može da popije određenu količinu ovog našeg napitka. Samim tim, koji su benefiti? Benefiti su da pas ima ojačane zube, kosti, dlaku, vid. Znači, mi smo koristili sve te neke vitamine i minerale koje utiču na poboljšanje tih karakteristika kod psa. Da li su sami sokovi više stvoreni kao užitak za psa ili više kao suplementaciju koja može da ima neke dobre benefite? Pa mi smo kombinovali jedno i drugo, da li kažemo lepo i korisno. Imamo tri ukusa, borovnica, ananas i malina. To su neki ukusi koji psi generalno vole, kao ne jedu voće, ali mami ih taj miris i ti mirisi se i arome koriste u suvoj ishrani kod pasa. Uz to ide i aroma dima koja dodatno mami psa na samu, kako se zove, konzumaciju pića. A koja je to aroma dima tačno? Prirodna aroma dima koja se dobija kondenzacijom dima. Malo pre smo čuli od vaših prijatelja koji je sam čak i probao ove sokiće da imaju ukus šunke. Da li je to tačno? Pa ima malo, ajde kažem, ne na šunku, ali više na pršutu, da se našalimo malo. U suštini, da, ja sam pravio te sokove i recepture i morao sam da probam kako bi video samo da li je taj odnos izbalansiran, tako da kažem. Kakve još benefite ovaj sok može da ima za psa? Na šta on utiče? Kao što sam rekao, na poboljšanje vida, dugotrajnost dlake,
svetlije dlake, kosti, zubi, magnezum, znači sami rad mišića i srca, aminokiseline koje dodaju dodatnu energiju u svakodnevnoj aktivnosti psa i u suštini to je to. Da, imamo proteine životinjskog porekla koji dodatno stimulišu psa za svakodnevne aktivnosti. I kakve su reakcije do sada na ove sukiće? Da li su psi zadovoljni? Pa na prvu pas onako malo istražuje, ali zavisi opet i od sorte i kako je rase. Kako je pas navikao, na koju iskrenu je navikao, pa samim tim neki pre probaju, neki posle, ali u većini slučajeva da, konzumiraju. Obzirom da je ovaj proizvod jako dobro testiran, zanima me da li postoje neke nuspojave? Ne, nuspojava nema, jedino ako vlasnik psa, ajde kažem, da veću količinu psu ovog suplementa, to jest napitka, pa može doći, ajde kažem, do hipervitaminoze ili nagomilavanja vitamina i minerala u organizmu psa, ali to je manje više nemoguće. Ovo je jedna flašica, je dnevna doza unosa kod psa, tako da to je neka preporuka. Koja je to maksimalna doza koja se preporučuje psima? U suštini mi smo odredili da je naša jedna doza, to jest jedno pakovanje od 330 ml, dovoljno za jednu, da kažem, dnevnu dozu psu od 15 do 25 kg. Znači samim tim, ako imate manjeg ili većeg psa, vi ćete ili povećati ili razdeliti tu dozu na osnovu težine vašeg psa. Šta se sve nalazi u toj flašici? U ovoj flašici se nalazi, konkretno ovo je ukus maline, tu se nalazi prirodne boje i arome koje asociraju na malinu, to jest aroma je maline. Pored aroma nalazi se miks vitamina i minerala, proteina, aminokiselina, sve što je potrebno psu za svakodnevne aktivnosti. Osim proizvodnje, vi ovdje u fabrici također imate laboratoriju. Da li možete mi kažem šta se tu sve radi? U suštini to je sad početna laboratorija gdje radimo odmeravanje i neke osnovne analize koje su nam potrebne u svakodnevnom radu. Kasnije trebalo bi da, ajde kažem, imamo akreditovanu našu laboratoriju gdje ćemo raditi sami sve analize za svakodnevno uzorkovanje proizvoda. U planu je da naša laboratorija bude akreditovana samo za nas i da radimo osnovne parametre kvaliteta proizvoda kao i mikrobiologiju i fizičko-tehnička mjerenja. Jedinstven proizvod na tržištu se pojavio i kod nas i u svetu i nadamo se da će ljudi prepoznati proizvod i umjeti da ga cene i nadamo se da će proizvod dostići uspjeh kako i kod nas, tako i na svjetskom tržištu. Osim u Srbiji, gdje ćemo uskoro još moći da pronađemo sukiće za pse? Pa prvenstveno američko tržište nam je najinteresantnije i tu ćemo početi nakon srpskog da plasiramo na američko tržište. I iz kog razloga ste baš izabrali američko tržište? Pa zato što američko tržište po svom obimu je veliko, a i zato što dosta ljudi vodi brigu o kućnim ljubimcima, što je naravno postao trend i kod nas na domaćem tržištu, ali svakako na američkom tržištu to je već ustaljeno. Kakvi su utisci u Srbiji na ove sokove? Ljudi su oduševljeni pošto napokon će moći da priušte i svojim ljubimcima osveženje u vidu soka za kučiće, tako da svi su generalno oduševljeni sa ovim proizvodima i nadam se da će tako i biti. Nadam se da će u skorije vreme da se pojavi na američkom tržištu i da ćete o tome biti obavešteni. Posle američkog tržišta, da li planirate da osvajate ostatak sveta? Naravno, posle Amerike na red dolazi ceo svet. Bravo Aleksa, ti si tu ipak od samog početka sa svojim bratom koji je pokrenuo ovu celu inicijativu i ideju. Da li možda mi kažeš kako je to sve izgledalo iz tvoje perspektive? Pa da, počelo je pre 3 godine. Pala mu je na pamet ideja i došao je, rekao mi je šta mu je palo na pamet. Mi smo onda počeli da tražimo po internetu da li to postoji bilo gde i on stvarno nigde nismo mogli da nađemo jedno mjesec dana. I onda je njemu palo na pamet da on to sam počeo da proizvodi. Ja sam mu tu bio sve vreme kao podrška, ali u principu on je to sve sam onako iznao na svojim leđima. A kako baš da je stvorio sokove za pse? Da li ste gajili tu neku ljubav prema psima još od malena? U principu pala mu ideja na pamet tako što je otišao u pet shop da kupi hranu za našeg psa.
i ovaj, u tom trenutku mu je, je pio sok i pitao je prodavačica li imate za kućiće sokove, ona je rekla da nema i tako mu je pala ideja na pamet. I kako to izgleda od samog početka kako ste pokrenuli ovu proizvodnju? Kako to izgleda iz tvoje perspektive? Pa iz moje perspektive to je na početku onako delovalo onako dečački manje više, kao dečački san, onda je on pravio projekte, crtao flašice, šta sve treba. I je posle jedno 6 meseci je stupio u kontakt sa dekanom veterinarskog fakulteta i onda su, svi su bili oduševljeni idejom. I onda su oni tako napravili taj početni koren recepta i to je samo krenulo jedno za drugim i to je posle 6 meseci postala baš jedna ozbiljna priča. Sa ove perspektive to sve izgleda jako lepo i fino, ali kako je zapravo? Da li to ima mnogo fizičkog napora? Pa nije bilo fizičkog, više bilo i psihičkog, pošto taj proizvod je jedinstven na tržištu, nigde ne postoji. I onda sve treba iz početka i onda fale kakav će recept da bude sa tehnolozima. Da. Niko nije znao odakle da se krene. Stvarno je bilo naporno i psihički, pogotovo njemu. Njemu je bilo stvarno, ja sam mu tu bio sve vreme kao podrška i gurao ga onako da ne klone, ali u principu sve je to bilo kako treba na kraju, evo, kao što vidite, sve kako treba. Vaš uspeh stoji ovde. Da. Ne sumnjam da ste dobili gomilu pozitivnih komentara. Zanima me da li je bilo i negativnih. Pa u početku jeste i desi se ponekad, mislim uvijek će biti i tih negativnih komentara, desi će kao šta ću ja kućićima da kupujem sokove, nek piju vodu, ali onda kad malo saznaju da je to zdravo, da ima proteina i sve što kućićima treba, onda je to, onda već menjaju polako percepciju stvari. Kako da li si ti probao sokove možda? Jesam, probao sam. Ako nisu loši, može se popije. Mada sam možda ja malo pristrasan, ali lepi su. I koji ukus je za sada omiljeni kod pasa? Pa, moj pas najviše voli ananas, ali moj pas je malo razmažen. Uglavnom najviše piju malinu. Verujem. Kako je nastala realizacija ovog celog projekta? Da li ste možda kod kuće već pravili neke sukiće za pse? Ne, mi smo dobili, sa tehnologom je, kad je Đole radio, dobili smo taj početni proizvod i mi, pošto nismo hteli nikome pričamo za ideju i sve to, bukvalno smo onako išli po ulici i davali kućićima sokove. Bukvalno je tako bilo, ono u 2 ujutru izađemo sa sokićima i dajemo da vidimo da će piju. I to je bilo onako strašno. Kakve su tada bile reakcije? Pa, kućići su stvarno bili oduševljeni, ali to je onako i naši kućići i prijateljima što smo davali, stvarno su svi bili oduševljeni, stvarno svi su pili, baš nije bilo negativnih komentara. I stalno zadnjih 2,5 godine sve kao kaće, a ja ne znam koliko se receptura promenila puta da sve to bude kako treba, ali sad je sve super. Biće i sukića za mačke, pa polako vidjet ćemo. Prvo, ovo je primarno. Bravo, super Nole. Drago mi je što vas vidimo ovde danas na ovoj manifestaciji. Hello. Kojim povodom ste došli? Došli smo da podržimo otvaranje fabrike sokića za pse. Kao što vidiš, povod sam svog najmiljenijeg ljubimca. Kako se ona zove? Bailey. I sad mala anegdota, pošto smo probali sokić. Pre nego što smo došli, ono, pošto nije pila dok smo došli iz BG, sad tipu vremena, da. Nije htjela da pije vodu, ali bukvalno kako smo sipali sokić, odmah je popila sokić. Dakle, vaš pas odbije da pije vodu, samo hoće sokiće. Kao, nije namješten, stvarno nisam pasio, samo da kaže stvarno se desilo. Kako ste saznali za ove sokove? Pa igrom slučaja, moj drugar je jedan od momaka koji je radio na ideji za sokiće za pse, tako da zbog njega smo najviše došli da podržimo celu tu ideju. Odlično. I kakav vam je prvi utisak bio kada ste čuli uopšte za sokove za pse, obzirom da je to nešto novo na našem tržištu? Pa, verovatno kao i 95% ljudi, prvo sam izvrištao od smeha, kao sokić za pse, da se radam. I onda malo duže kad smo popričali, kad smo razmislili zapravo o tome i kad smo istražili, niko na svetu to ne bi. Tako je. Znamo, wow, stvarno možda i može da bude da. Cool. I onda su išli na neke sajmove, tamo malo probili su se i ja se iskreno nadam i želim svu sreću da to i uspije, taj projekat i tako da. Ali mislim da je ljubimcima baš zanimljivo. Ja isto mislim, obzirom i da je nov proizvod ne samo na srpskom tržištu, nego i na svetskom. Da. A reci mi, koji je bio okidač kod vas da vi to probate, odnosno da ponudite vašem psu? Pa konkretno, jer baš to niko nikad nije
spomenuo sok iz lipseva, bek sam sad već hoće da pije još jedan. Da. Imaju razne ukuse. Čini mi se sada borovnica, ananas i malina. Tako. Bek je probala samo malina za sada, svidelo je se jako. Tako da, pa ne znam, kažem ti, zato što kao što da ne ajde da probam. Da. Mislim, provereno je sve ispitano. Ne znam kako su mi rekli, da dodatak ishrani, da ima dosta vitamina, dosta minerala. Tako je, sokić ima i dosta benefita za pse. Da, tako da mislim ono, zašto ne, im preporučujem, evo. Koji je beli omiljeni ukus? Pa beli sam probala samo malinu, tako da morat ćemo da kapiram da nešto mnogo da se pije. Da, da. Ćemo kroz 2-3 dana probati sve to, pa ćemo ti javiti koja je probala. Eto, jedva čekam da čujem vaše utiske. Probao sam ja, naravno. I kakav je ukus? Pa ne znam šta ti kažem, ovako, probajte vi kad budete, prvo kupite, dajte ljubimcu pa onda vi probajte pa nam recite kakav je ukus, tako možda najbolje. Kako kažu, svemu što je lepo, brzo dođe kraj. Tako i ovom izdanju misije Moj savršeni ljubimac. Nadam se da vam je i ova priča bila zanimljiva. Ukoliko ste i vi odgajivač ili poznajete nekoga ko bi želao da predstavi svoju odgajivačnicu, možete da nam se javite putem društvenih mreža. Mi se vidimo ponovo sledeće nedelje u ponedeljak. Doviđenja!